Imate lijep auto, mogu ja voziti? Jeste ga pretrali? Evo šokiro ga. Meni su rekli da taj mak ide za posipanje po Pleternici s makom. Čuje se nešto. Ova ima paranoje, bog te, od policije. Ja sam bio završio, jebi ga zatvor, ja se sad... I koliko si bio? Evo ih. Rekao sam. Alo. To Murija. Da. Stoj! Ustani, ustani. Ne, ja sam lego, ali vidjeli su. I mene. I mene Dođi isto. vam. Tu sam. Evo ti šuker. evo ti Šutite šuker. malo. Evo, slušam, bez brige. Ala, kako Zato se... vi mene šokirate ako sam ja digao ruke. To nije u redu. Stojite tu da pogledam vaš kolegu. A to je admin. Stojim. Pa to je onaj lik zvao. Ideme do kola da Gdje je treći? Kako ste nas vidjeli? Da. Jel ja moram hodat ili? Kako ste gospodine znali da smo tu? Gospon policajac. Recite. Kako ste znali da smo tu? Gospodine, nemojte, mi smo siromašni. Sad ćemo biti jedni do drugih u ćeliji. Ali mi nemamo para, nemojte nas. Nemojte biti Neće tako. ti uzet pare. Mogli ste vi da radite druge poslove. Ali zbagani su Hoćete poslovi. zaradimo. Samo da mu oduzmem sve. Nemojte mi uzmat Pa kruh nemojte i nam sad vodu. uzimat hranu i... Neću, pustit ću vas da jedete, ne brinite se. A mak će ti uzet sigurno. 6 maka mi je maka. 29 maka mi je uzeo. Slušaj sad. A ko će nama taj mak Evo, sad stavi pati? se. Kako? Ali ja ne čujem svog lika od vas. Hoće on mene staviti u auto ili? Da. Nemoj. Gospodine, da se čujemo. reci. Pa, ali nemojte nas, mi smo siromašni. Žao mi Ja je, bih gospodine, ti radite ispazio, to što ste neće. radili. Nemoj mene trest, ja imam epilepsiju. Vas će banat sa servera. Ako se bude... Evo ti ovaj, evo ti. Imate lijep auto, mogu ja voziti? Jeste ga pretrali? Da, ja sam oduzem maksimum. Slušaj, nemoj još da go bacaš auto, slušaj, nemoj još. Još neki lik. Mene si zavezao. Jel to AMG? Opet si me zavezao. Kasnije vrati komando. Gledam, Opet si me zavezao. ti još ti ostati tu sam na polju, stojim zavezan. Kolega, Nek neko od vas dvojica uđe u auto. Dobro je da se auto sakri. Ajmo smanji grijanje u autu, vruće mi je. Jebem. Evo Krigla. Da, recite. Aha, pa neki ti si auto još zaposlen. dolazi, neki auto još dolazi. Ja sam kao drvosječa zaposlen. Ja sam kao drvosječa. Sad ovaj ne vozi lijepo, brate. To je cilj. Gospodine, muka mi je od vaše vožnje, ali možete sad- lakše ovo voziti. sad- Vidiš ti? Ovo je tako. Kriga, sad ćemo ga sprdat ovdje, ovo neki balavac. Ja moram pišet, a meni ste ruke svezali. Ja mi ga može ko izvaditi. Što vas je kriminalac? Ja uhićen na Gospodine, plažu. odvezala mi stenica, može se svezati? Ne može. Ne može. E, mali, platim ti 300 da me pustiš. Našli ste se tu u krivo vrijeme. U krivo vrijeme, ali na pravom mjestu. Nemoj se penjati na kamen, da ćeš dođe kod što... Mi ćemo biti banani s ovog servera prije nego što... Mene su stavili u auto. Pa i nas su već davno i dovezli i čekamo tu ko idioti. Vidi vas kod drve. Gospodine Peha, imate dobru guzu. Cijeli chat mi se krepa. Tu vam je ga ograničenje 120, znači. Ja sam mu rekao, meni je muka, daj vozite sporije, bog te. Evo i mene, evo mi kod vas. Ćemo mi ovdje dočekati izlazak sunca. Evo i mene će izbaciti kod Da, vas. Ćemo zajedno da... To će vam biti zadnje što ste gledali. Za ovo što ste počinili nemate odvjetnika. Molim? Kako misliš? A kako to? Evo nekog još! Svi ovdje, ajde. Ne znam, ona se zvao da... Sad ću pogledati. Beremo mak.
Ja vam znao da beremo mak, jel? Da, vidi. Nemoj da jedeš govna, bolje bi ti bilo, da ne bi bio mrtav. Nemoj ga sad izdati, nemoj ga sad izdati. Kao Bićete mrtvi, bolje vam i Kao čuti. prvo, slušajte me ovako. Ništa, Znači, brate, sve stižeš što za to da kaže vidiš bit će kaznu. upotrebljeno protiv vas. Ja ću zatvor ikad, vi iz groba nikad. Ajmo, tišina svi. Ja si brate. Ali to nije sve, mi smo i ubili par ljudi. Pa vidjet ćemo posle, samo kad zadnji zatvor. Kako lijep zalazak sunca. Ovo je zalazak, ovo je već večer ako nisi čaraj. Ma ne brinite ništa, svo četvoro ćete imati Jo, priliku da gospodine, se nemojte me družite mučiti. zajedno u zatvoru. Imam žudna. Možemo svi u jednu ćeliju. Nećemo svi u jednu, pobit ćemo se. Kaže pravim PayPal sutra. Ljudi! Jel mi Pa vjerujete jeste to? vi to neka mafija što je oduzeta komunikacija. Mene će mama zvat još malo, treba mi mobitel. I mene će tata. A ja ujutro idem u školu. Vi kao neka mafija, oduzete komunikacija, slušajte mi. Oho, Ti nemaš ni 18, kako ćeš ti Amandi voziti? tužimo. Ovo je strašno što se večeras Problem. dešava. Znači donacija od 50 ljudi. Gospodine, nećemo se lagati. Mene sam nemojte staviti u ovu ćeliju s njim, ja se njega bojim. Ja sam crnac. Ajde. Hoćete mi vi voditi u stanicu ili ću čekat ovdje 3 sata? Čuti. Ne da čuti, ne možeš mi zabraniti da čuti. Gospodine, ovaj me mogu ubiti s ovim autom. Nama auto. Slušaj, ti ćeš da uđeš u... A zašto se ne smije brat mak? Ozbiljno sad, ajde ne zajebam se. Sad mogu zapaliti, Sad ću Kako se zapali u auto? Ja pošem u policijsku. Pa da. Za smije ovdje zapaliti, nisam pitao, prostite. Aj vi mene tu pustite, ja ću pobjeći. Ilužan. Ti ne znaš šta se sve desilo, brate. Idi po drugog, da vučeš drugog. Ubelić. Ja sam odvezan, ja hodam sam. To je isto. Ja sam Ja hodam sam. Kolege, vam. Šta vi radite u tu? Nisam, čekamo vas, ovaj se... Evo me ljudi u ovaj malo zatvoru. dosađuje tu. Ubelić ima komentar dana. Pričam. Su dole. Njegovi komentari su inače Baš u najjači. sljedeću možda se budu čuli. Pozvanja tu. Ne, u sljedeću. Ja bih s njima da se čujem. Ovdje da ovoga malo van. A nemoj boleće. Trebate pomoći. Ala, ja sam u nekoj ćeliji, ali to nije... Ala... Udaram... Preko puta mene. To si ti Krigla, ili? Ne, to je onaj lik. Taj lik. Da li me iko čuje? Ja te čujem, ej. Pa gdje si, brate? Otkud ti u zatvoru, jebe? Brate, po maku. Ko ovaj šuta? Ko... Onog lika tuku, Nemoj srat! Lik ga zatvori unutra i tuče ga. Vidim, ja vidim! Ja gledam ko ga tuku. Ja! Ona dvojica. Aha, Evo, evo evo ga, ih ispituje ovdje. ga. Ja neću batine. Nemojte, gospon policajac. Reci, jel pomažak mi je tata u policiji? Tata mi je u policiji. Čekaj, ko je ovo? Ali onog lika udaraju, stari. Onog blate, ko kretena. Zašto pričam? Da. On je rekao zove admin, ali stvarno je bahat neki. Pa je. Gledaj kako su ga izmlatili ga konje. Neka ste, tak mu i treba. Šuti, sad čite me. Neće, valjda. Gledaj što se mlati, tuku ga stari, moj vidi. Evo šukiro ga. Bože sve, ja ga vidim. Ali ja vidim kroz mali prozorčić neki. Jel ti imaš rešetke, ili? Ne, ja gledam kroz ovaj veliki problem. Kak leće ovdje? Ništa, ja ću malo sklekove da derem. Tuku ga, policija ga tuče. Sklekove malo, šta ćeš? Pusti, nemoj se miješati. Moj vodokotlić je u kvaru u ćeliji. Vi imate to, a ja ne imam. Jel se može to koristiti? Kak? Reci.
Samo znate i on je mene isto udario 2-3 puta. Gospodine, kad će Okej, kabel? vratio To sam sam. vidio. Šute, ja zapalio, ja sam zapalio u ćeliji. Vaše Kako mi je puške, psao majku i sve. Znam, Ja- vraćam. Ja pušim u ćeliji, stari. Do, tebi se obraćam. Recite gospodine. Šta ste me zvali nešto? Cigaru, malo sam živčan. Ne Ja može. piju ruku. Evo, ugasit ću. Ja bi trebao epileptički napad. Kako to? Nema. Čekaj, nema, NSSV, radnja, ima stripti. Gle, ga flash. Scratch nuts. Je. Žena daje u auto, to, čekaj. Žena na auto. Gle, lik puši, doslovno, gle ga. Stisni žena daje u auto. Kurva, jedan šta? Radnja u auto, vidi radnja u auto. Sjediš u zraku. Privatan Stisni ples. Stisni kurva, jedan. Čekaj. Aj kurva 2, vid kurva 2, opet sam zapalio. Kurva, 3. Kurva 3 sise nešto. Gle, guzicu je zbak. Stilovi šetanja, normalan ženski. Ja ću svirat. Jel se čuje išta? Ne, ja ću drktat. Jel se čuje moja muzika? Jel se čuje? Ja sviram. Ja sviram. Evo sad sam pušenje, a ne. Ali meni Evo su i rekli kod da mene. taj mak, Nije čuš, meni su rekli da taj mak ide za posipanje po platenici s makom. Po gibanicu. U kibanc. Nisam znao. Majko, Kaže Simba. Peha, jav se. vibriramo. Misliš, a kako stavit na vibraciju? Zajebam te, šta ja znam, da se to može. A možeš, gle, zvuk Seriji. imaš na 0% staviš. Jezik možeš mijenjat. Kontrola mišem. Možeš fabrički reset. Telefon. Možeš mijenjat telefon, ja imam S8, ja ću stavit iPhone X. Jebote iPhone da ti. Krigla, aj dođi na prozor. Ajde, pustite me. Krigla, dođi na prozor. Vidim vas. Kada čuješ brm brm, Evo donacije. to sam ja. Brm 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 brm, vozi se Golf 2. Kada Evo čuješ mali znak brm, podrške, brm, nije mnogo, ali eto, to sebi sam samo ja. malo. Jel mi to svi sviramo, stari? Ko, čekaj, ja ti i Peha, jel? Kakvi legend. Niste nam gitare oduzeli? Ne treba, nisam ja Nuni, haha, ali sam te prvi put vidio kod Nunija na Omegle kad je bila tvoja djevojka. Aha, tamo si. Ala, hoće nas pustit, ne mogu više truntu. Kad bi sad izašli iz igrice, šta bilo? Ne znam, ne smiješ to inače raditi, to je zabranjeno. Ozbiljno? Da, možeš ban pobrat zbog tako. Ja sam pod zemljom. I ja. Krvariću. I ja sam ispod zemljem. Obavještenje sahrana. Gospodine, šta je se ovo desilo? Šta je ovo? Ne znam ni ja. Jesi ti na nekom groblju? Svi u grob. Neko je hakirao. Šta se dešava, ljudi? Neko im je Kik, se stvarno si sjebo s njima pretjerao. neko server čini mi se. Ljudi, ajdete svi stanite.